smo 7 muzičara. 7 muzičara i to otac mi je ovdje sa mnom, otac mi svira tuba. Ja kao šef orkestra truba zovem se Nenad Veljo. Rečenik King. Moj sin Orkan Veljo sa trubom, trompet isto. Još jedan sin Tarabuka, Alijan Medovski. Bariton Dokara Ašmetov. Tapan Dežel Jeseinov. Saksifon Ismailov Elsan. I svi smo tu, cijela ekipa koju čekamo da nastupamo. Moram da idem na koncert i čekaju. Vabim vas, da pridete bliže. Še enkrat hvala vsem vam. Pripravite petake in desetake. King Nenad Veljo, Kočani orkestra! Počeo sam od mojih 7-8 godina, kad sam već počeo prvi, drugi razred počeo svijet. I da sam već počeo sa trubom, više sam vježbao sa trubom nego sam učio. Tako da sam ponavljao da sam uzeo 8. razred. Ali znate da čitate note? Ja samo znam da čujem i da sviram i da komponujem. Moja glava je kao koordinator, kao kompjuter, znaš. I meni ne interesuje uopšte not, da sviram samo. Ja pravim moju muziku, pravim da bude kao stil tradicionalni, pravim ga da bude etno, moderna muzika, pravim ga da bude, moja muzika da bude isto ljubavna muzika, znaš. I tako nema svrte i mogu da napravim šou sa mojim trubom, tako su mnogo brzi i vites sa trompetom. Sve nastupam, sviram i koncerte, i festivale, i svadbe, i rođendane, i kršnje, sve, šta postoji od svirke, sve sviram. Isto, tako je, i svadbe i koncert kod mene isto je, nema to. Malo od svadbe, pošto ima ono, znaš, pa ima i bakšiše ima i ljudi daju onako pare kod nas, mislim, u Makedoniji. Lepaju, na trubu stavljaju pare, pa na čelo se stavlja pare i tako. I sviramo svašta sviramo, samo da je veselo. Ako sam slobodan, ako nemam angažmane, idem na svaku svadbu, bilo bez razlike, koje svadbe, bez razlike. Idemo razlike pomoć zove, ja sam dužan da idem da sviram. Još se traži naša muzika, još
još smo u kontaktu sa režiserima, sa novim filmom i tako. Oni nas pitaju i nekad pitaju, nekad ne pitaju i tako uzimaju naše pozicije, ali to i mi se divimo sa toga. Nema tu svrhe, nema ništa. To je bolje i za nama. Prezentiraju moje ime još više da ide dalje. Ti kažem, imam 2 sina i 2 čerke. Sad imam novu ženu. Mislim, mlada, 26 godišnja. I očekujem od nje, ona je 6 mjeseci vremena. Pa očekujem, pošto ja sam nazvan kao tim, očekujem sad od moja žena da bi mi dao princa. Idemo! Kako da me ljubim, jako sam cijenim, ja sam da volim, pa idemo da znam, idemo! Evo ga! Jako! Mi smo sad momentalno 2 grupe. Pred toga sam radio sa Belgijancima, imao sam organizatore, menažeri sam imao iz Belgije, iz Brisela. Mi smo radili sa njima 7 godina, ali nismo znali francuski da pričamo i kad je nam bio zatvoreno ovako usta, kad nismo znali da pričamo francusko, sve je bilo u redu. Kad smo već počeli da pričamo francuski, kad smo mi tražili naše prava, naše CD se prodaje na koncertima, ne znam po koliko komanda, od toga nismo uzimali ni jedna skršena para tako. I zato kad sam ja počeo i moju grupu, kad smo počeli da tražimo naše prava, i oni su nas ostavili. I tako je propao naš počeo orkestar. Jedan od tih muzičara što nije mi bio dobar, što nije mi pasao, pre godina dana sam ga ostavio. I oni su sad sa onaj jedan muzičar, nas su ostavili 8 muzičara, jedan su uzeli, napravili su počeo orkestar. Sad ja sam onaj originalni počeni i mora sad tako, evo tako da se zove, daš počen orkestar, original počen orkestar, pošto ja sam originalni počen orkestar, a oni su falsifikati falš počen orkestar. I sviraju na moj ime. I tako kao oni, mi smo iz Makedonije, oni su iz Belgije, u Evropi, pa 2 godine skoro nismo imali posao sa onim menažerima. Nas su stopirali da ne radimo, oni se htjeli bez mene da radim sa oni druga grupa što su napravili počen orkestar. I sad oni radiju kao počen orkestar, ali ja sam i moja grupa su originalni počen orkestar. Što sam snimao 3 CD-je sa onim mojim menažerima što su bili iz Brisela, uopšte nismo zadovoljni, nismo ni znali koliko se prodaje, nismo imali ni jedna para, skršena para, od toga ništa nismo imali. I zato su nas ostavili, pošto nismo tražili naše pare i naše prava, i oni su nas ostavili i što su trebali da me plataju mene 26.000 maraka i to nisu mi dale pare, daš. Ostavili su nas, evo sad, i onaj što je svirao sa njima, onaj jedan, i on kad je počeo da traži svoje prava, i njega su ga izbacili. Evo sad sviraju sasvim treći ljudi, nema ni jedan muzičar počen orkestar. Sve su onako, znaš, dolaske odavde i počen orkestar, pošto su oni iz Belgije, oni su iz Evropa, ali još nismo u Evropi, mi smo ušli u Evropsku zajednicu, nismo u počeni Makedonije, to ti je sirota zemlja i oni tako gledaju oni menažeri, znaš, kad oni gledaju tako, da, mi ne možemo ništa i oni radi to što hoće. A to treba sam oni organizatori što idu na Vomex, na prezentiranje muzici, trebaju oni sami da stopiraju nju, pošto to su lopuši ljudi, što su kratci ljudi, što gledaju da korištavaju ljude, što to ucenuje. Mene su ucenivali, oni su mislili ja ne mogu da nađem. Ja kad sam ja dobar muzičar,
ja mogu da radim iz cijeli svijet. Meni ne može ništa da mi smete. Ako su oni ukrali moje ime, nisu ukrali moju trubu i moj koordinator, moj kompjuter stoji ovdje. I ne plašim se od njega i moj trubov je ovdje sa mnom i ja radim kao što znam i sa mojim trubom.